Jedan od naših najvernijih slušalaca je i naš dugogodišnji saradnik, a jednom čak i gost emisije Doručka do ručka, Živko Živković. Podsjetimo se njegovog razmišljanja na temu prostitucija. Dobar dan vama. Dobar dan. I dobra sreća. Dobra sreća i dobro raspoloženje. Ja sam sad upravo čuo ono MPV, neko moralno-političko predavanje, ali ne znam što mi moramo da zatvaramo oči, a to je izgleda i u našem društvu. Kao slavine što zatvaramo, da. Da, zatvaramo slavine, a ovo se javlja zato što voda i prostitucija ima veze neke, znate, jer bez vode nema ni prostitucije. Inače, ne treba zatvarati oči, a naša i bolest u društvu je da uvek zatvorimo oči i da ne smemo istini da pogledamo da u oči. Žmurimo, inače, prostitucija je kao zanat, svaki treba ga ceniti i poštovati, prema tome ja ne vidim to. Ja bar mislim da je to iz srednjeg veka i da sada svi muškarci i ovako, oni koji su donosili te zakone u suštini negde otrče. Ako nema prave javne kuće, ono ima nekih nezvaničnih. Prema tome, mislim da bi to trebalo prvo osnovati sindikat prostitutki, druga osnovati javne kuće gde će imati one mogućnost da se zaperu, propueru, okupaju i tome slično. Sačekaj malo. Bravo, dušni direktore, bravo! Stavo napred! Ja se izvinjam, malo ništa, to... Ništa, radna atmosfera. Ja, radna atmosfera, oko mene ima više ovih uređaja. Važno je da danas imamo vode u Beogradu. A, nema, to ću vam malo kasnije reći. Inače, hoću ovo da kažem. Nema lažnog morala, inače prostitucija cveta. Obično prostitutka se u našem jeziku kaže kurva, pa obično kažu ti si kurva, a toga ja čujem puno u društvu, pa i meni kažu to isto, a verovatno jesam, ali neka mala, sitnija. Prema tome, ovo je dobro i pametno i pohvalno što je Studio B stavio ovu temu. Ne vredi pričati o moralima ovoga, treba, brate moj, polako u društvu neki moral izavesti. A obično se u društvu i misli, kad neko priča o moralu i poštenju, kaže, pa iz ovo, kaže, ovaj uvrnut, priča o moralu i poštenju. No da se vrati na prostitutke. Nije lako se baviti tim poslom, a taj zanat je potreban i koristan i bolje da po ulicama ne jurimo ženske, nadam se da moja supruga ovo ne sluša, nego lepo da odemo pošteno, časno u neku kuću, plati, kako kažu obično žene, plati pa klati. Ima i na piće da te navadi, znam ja takve sojke. Znači, moj predlog da promenimo taj zakon. Druga stvar, i ljudi koji mnogo rade nemaju vremena da se zevzeće i ovam ono, nego na brzaka utrče u tu poštenu kuću, u stvari, pardon, javnu kuću i možda se kaže da je seks sirotinska zabava, tu će ići i naši proizvođači i ostali ljudi iz drugih slojeva, tako da bi to bilo lepo, za relativno mare pare bila bi i lepa zabava. Postavljene djevojke, narkomani i bludnice, uzdaju se u tebe.